Kraljevina Del Tora je prekrivena tamom. Nekada davno postojao je pojas Del Tore koji je štitio kraljevstvo od svakog zla. Aden, prvi kralj, je bio taj koji je iskovao pojas i u njega ugradio 7 plemenskih dragulja. Svaki od njih je imao jedinstvenu i magičnu moć i zajedno su činili Del Toru nepobedivom. Ali dragulji su kasnije ukradeni i rasuti na 7 najopasnijih mesta na svetu. To je bilo delo zlog gospodara Senki koji je terorom pokorio zemlju i od tada njome vlada. U tim mračnim vremenima su se rodile nada i hrabrost. Iz tog očaja je iznikao dečak koji će poraziti gospodara Senki i potražiti 7 dragulja. Ovo su avanture Lifa, Barde i Jasmin. Ušli na teritoriju čarobnice Tegan, Lif i njegova družina su naišli na zagonetnog džina. Uspeli su da reše njegove zagonetke i tako ga oslobode od Teganine užasne kletve. Zabrinuta za njegovu bezbednost, Jasmin naređuje Kriju da se vrati u šumu tišine. Posle oproštaja sa Krijem, Jasmin nastavlja potragu sa Lifom i Bardom. Kasnije toga dana naši heroji su videli čoveka iz naroda Ralad, koga su zarobili sivi stražari. Riskirajući sve da spasu njega, opet su se našli u opasnosti. Zamka, Nidž i Dodža. Oni nas ustižu i uskoro će početi da ispaljuju te otrovne blastere. Šta je to? Ti! Hajdemo odavde, Fili. Gde si to naučila? Nije to ništa. Ovo nije dobro. Put je pravi, nema mnogo drveća. Imaju nas na nišanu. O Buda, to nam je jedina šansa. Divlje šljive. Mirišu zaista ukusno. Sad nije vreme da mislimo o hrani. Pogledajte, više nas ne jure. Šta? O, to je dobro. Ovo sam sama napravila. To je recept moje majke. Brzo zaceljuje kožu. Ne moraš da mi zahvaljuješ. Još uvek nismo sasvim van opasnosti. Moramo da istražimo ovu oblast. Odmori se i čekaj ovde. Ne brini, odmah se vraćamo. Čudno je što ovde nema sivih stražara. Tačno. Ne mogu da verujem. Ovde žive ljudi. Šta te muči, Fili? Šta je ovo? Pozvoni i uđi. Izgleda da treba da pozvonimo na ovo zvono.
Neko je tamo. U redu je. Izgledaju kao fini stari par. Hajde da ih pitamo za pravac. Hej, čekajte mene! O Bože, to je živi pesak! Upamać tone! Tonem, upamać! Držite se za ovo! Mora da se šališ! Pridržavanje za to mi neće pomoći! Spaseni smo! Nisu se žurili! Hej, ili tamo had? Ubzog obeća mi! Omam ih i da sad. Ubzog obeća mi! Oni govore nešto, ali ne razumem tačno šta. Nikada nisam čuo taj jezik. Pitam se razumeju li šta mi to govorimo. Hvala vam puno. Od čega si se toliko uplašio? Meni deluju skroz u redu. Da, ali ne zaboravimo i da smo pozvonili kao što je pisalo na znaku i onda završili u opasnosti zbog toga. Ali to je bilo zato što je znak prepolovljen. Sad mi je jasno. Našao sam drugu polovinu. Upozorenje. Živi pesak. Ne prilazite. To je u stvari pisalo. Ali znali su da je znak polomljen, a ostavili su zvono. Okruženi su živim peskom. Verovatno i ne znaju šta je tamo. Nima saj. Dođ masaj! Moje ime je Leaf. Ovo su Barda, Jasmin i ovaj mališa je Fili. Etidu. Etiđu! Etidu. Etiđu! Pa šta misliš? Makar da uđemo i osušimo odeću. Sačekaj malo. Ne razumem. Fili ne bi bila ovoliko uplašena bez razloga. Imam loš predosećaj sa ovim. Om si dalg. Ej, ružab! I ja sam imao sumnje, ali njih dvoje su nam spasili živote. A šta ćemo sa Ralađaninom? Probudit će se i vidjet će da nas nema. Krenut ćemo čim jedemo i osušimo odeću. Šoladovo? Evo dubev kak. O, hvala vam. Tako je lepo opet biti na toplom i suvom. Da znaš da jeste. Ej, vidite, ovde nema prozora. Kako to misliš, eno jedno gore? Ima nečega u vezi ovog mesta od čega mi se koža ježi. Mislim da treba da odemo čim nam se osuši odeća. Eti lovzi. Eti lovzi? Prestanite, to ne voli. Budi pristojna, Jasmin. Da, baš su ljubazni prema nama. Živi pesak je i mene zabrinuo, ali zbog ovakvih ljudi pokušavamo da spasimo Del Toru. Hej, Leaf, reci mi, je li pojas na sigurno? Je li topaz još uvek na mesto? Jeste. Da li ja to haluciniram? Je li ovo samo san? Ovo ne može biti stvarno. Šta se događa? Ušala i lovzi. Šala i lovzi. Omam ih i da sad. Karba indel sab imavat. O mami ih i da sad. Da, sad ih imamo. Up zogo mećami. Imaćemo gozbu. A, oni govore neopačke. Zašto sam ja jedini koji vidi istinu?
Čekaj malo, to mora da je zato jer sam pipnuo topaz. Topaz štiti onoga koji ima od užasa noći. On stvara vrata ka duhovnom svetu. Osnažuje i bistri misli. Uskoro možete zauvek zaspati. Imaćemo sveže meso za ručak. Ove budalne ne slute ništa. Ne pij to! Zašto si to uradio? Jesi li potpuno izgubio razum? Hej! Ostani budan, Barda! Barda? Hajde, ustaj, Barda, ustaj! Znao sam da je u tom čaju otrov. Ha? Šta radiš? Sačekaj malo. Ova soba. Sve je drugačije. Sveže meso, Sveže meso. Odavno nismo jeli sveže meso. Hoćemo li da odnesemo malo majici? Da, svidjet će joj se naš paprikaš. Ovo je zamka da bismo postali njihova večera. Ne mogu da verujem. Ali zašto ih nismo vidjeli? Niđi Dodge se naopako kaže Ginny Jod. Čarobnica Tegan jede svoju hranu u pećini sa svojom decom, a imena dece su Hot, Tot, Gin, Jod. Oni se zovu Ginny Jod. To su izgleda Teganina deca. I bilo mi je i čudno što su sivi stražari prestali da nas traže. Na njih ne liči da tako lako odustanu. Ali sada razumem zašto. Sivi stražari su verovatno pretpostavili da se krijemo ovde negde i da ćemo na kraju nabasati na živi pesak. Samo da bi nas uhvatili i pojeli Ginny Jod. Hajdemo odavde. Zato je jedini prozor čak gore. Nemoguće je pobeći. Znači ne može se izaći nikako osim kroz kuhinju. Hej, pogledaj, jesu li to vrata? Pa, pogledaj sve te stvari. Mora da su pripadale svim putnicima koje su uhvatili i pojeli Ginny Jod. Izgleda da su popili sačaj. Tvrsto spavaju. Šta da radimo? Moramo da prođemo kroz kuhinju. Nemamo šanse protiv dece čarobnice Tegan. Bolje nego da ne radimo ništa i budemo živi pojedeni. Ali Barda je skoro u nesvesti. Vas dvoje idite i ostavite me. To se neće dogoditi. Neko je napolju. Pobeći ćemo dok oni budu zauzeti time. To nam je jedina šansa. Žao mi je, Liv. Ništa se ti ne brini. Liv! Ralađanin! Ovo je zamka! Ne prilazi! Ispred tebe je živi pesak! Pa sjajno! Ti crvi su se samo pretvarali da spavaju. Kako se usuđuju da nas prevare? Okruženi smo živim peskom. Sve je uzalud. Znamo da ti monstrumi moraju da izađu da bi posećivali svoju majku čarobnicu. Znači da mora da postoji put za drugu stranu. Dugo smo čekali u gozbu! Nećete nam pobeći. Ko je to? Ralađanin je došao da nas spasi. Mi smo spasili njemu život i sad ga on spasava nama. Uhvatit ćemo te! Ako se osuđuješ da nam prekidaš večeru. Na tebi uopšte nema blata. Sasvim si čist.
Kako si prešao prsten živog peska? Šta je to? Izgleda kao neki put za drugu stranu. Mora da jedan ovakav ima i tamo. Rizikovao je svoj život da dođe ovamo i da pokaže kako da pobegnemo od Džin i Džoda. Stići će nas veoma brzo. I ako pređemo preko, nisam siguran da ćemo uspeti da pobegnemo. U redu je ono što si rekla, Jasmin. Sa drugom napravom ćemo uspeti da zatvorimo most. Želiš da zarobiš Džin i Džoda u njihovom pesku? Tako je, ti kreni napred. I ti bi trebao da kreneš. Ti nisi u stanju da se boriš. Ako mogu da se mrdam, mogu i da se borim, momče. Varda! Ej! Ne brini, Ralađani mogu da ponesu i 10 puta veću težinu od svoje. A sada, gde smo ono stali? Ovo nije sve što mi umemo. Mi smo Teganina deca. Ništa vi niste još videli. Ne ideš ti nigde. Najzad, sad ćemo te pojesti. Ajde, Liv! Brzo pređi preko! Hoćete da uništite naš most? Jasmin! Jesi li dobro? Glupa ptica! To je Kri! Liv, sada je prilika, hajde! Kako se odsuđuješ? Odlazi! Kri! Ti si nas spasao! Jesi li povređena? Ne brini, Liv, dobro sam. Nisi otišao kući, sada je tvoje jadno krilo povređeno. Ne brini, Kri. Pogledaj ovo. Moći ćeš veoma brzo da ponovo letiš. Hvala nebesima. Iskoristimo nektar i za tvoje rame. I ti si teško ranjena. Nektar moramo da čuvamo za važne stvari. Za ovo imam kremu. Moja rana nije tako ozbiljna. Hvala ti, Liv. Kako se ti osjećaš? Biću dobro, hvala. Šta on to crta? To je pismo plemena Ralad. Kaže da se zove Manus. Zdravo, Manus. Izgleda da su ga pre nego što su ga uhvatili sivi stražari zarobili i mučili Džin i Džod. U tom uglu. Tako je on i znao gde je živi pesak. Kaže da želi da nam se zahvali. Već 2 puta ste me spasili. Moj život pripada vama. Zahvaljujem vam se pisanjem, pošto je pre mnogo vremena Tegan bacila kletvu na ceo narod Ralađana. Od tada pa do danas mi ne možemo da govorimo. Sve od zavisti i inata Tegan je napravila jezero suza od lepote grada Dor. Ralađani su se podigli protiv nje, ali ona ih je ućutkala. Već stotinama godina niko nije izgovorio ni reč Ralad jezika. Tegan će uskoro otkriti šta se desilo sa njenom decom. Treba s mesta da odemo odavde. Pa zbogom, Manus, čuvaj se. I ne daj da te opet uhvate. Sigurna sam da će Manus od sada biti oprezniji. Hej, Kri, samo da znaš, bio si pravi heroj. Osjećam se sigurnije kad pored sebe imam takvog prijatelja. Mislim da se i Barda slaže. Slažem se.
Mislim da je 3:1. Ja tu ništa ne mogu. I dalje mislim da to nije dobra ideja. Svi ostali žele da ideš sa nama. Još uvek imamo jedan dragulj. Ali sada, zajedno kao prijatelji, možemo da požurimo i pronađemo ostalih 6. U redu, hajde da krenemo. Sa Manusom kao vodičem konačno smo stigli u Raladin, ali on je prazan, kao grad duhova. Šta se dogodilo ovde? Kako sada da nađemo drugi dragulj? U sledećoj epizodi Monstrum iz jezera suza.